Era rolo varaba. O varava ovac. Ovo zoveš. Bilo da vuč mogla se i vuč. Daš vuč mogla se i Sekerić, vuč. mate. Znam ja, je, muštvo. Dobro, Amharama pogotovo. Pa et. Ali ja nikad nikoga nisam to mogao čuti. Pa tri. Tri. Veoća hvatala je na rodla i Mehmeda, Bahuta, Ahmata, Sadar. A jedan je poginuo, će bili noć prošlo vrat. Ostala Ražija. Zato viče Veoć Ražija, a ja ne znam koja. Vajk Veoć. A bila za Ješeru i vratom poginuo prošlo vrat. Ostala samo će bila. I Ražija se preudao za Ravdu uđe. Od vama će bilo. To već znam. A nije... Da je to bilo. Nije mi učao. I ošao tamo u Karana. U Lekvi. Pa da je Ravno Zvulića uzao abit.